odgurneš me, kad priđem da te zagrlim, vičeš, kad se obratim da razgovaram, kad si sa mnom na telefonu si, kad nisi, moje potrebe osjećanja nazivaš nenormalno. U svojim očima gledam odbijanje, ali glava ne veruje, razmišljam, možda sam ipak prezahtevan, razmažen, neempatičan. U svojim ušima slušam uvrede, a srce mi ne veruje, možda sam slabeći ljubav. Jer ove oči i uši jesu, ali glava i srce nisu moje. Glava je onog koji me učio da nisam dobar, da slušam i ugađam bez preispitivanja. A srce je onog koji me vaspitavao, a sam se plašao, nikada nije suprotstavljeno nasilnikom.